Dobar dan, deco. Hvala što ste došli u velikom broju i ja sam uvijek srećan kad se družim sa decom. I kad imam priliku da ugostim decu, postoji neki razlog. Kao što je dečja nedelja, kao što su sportska takmičenja, kao što su male olimpijske igre i mnogo toga. Ali ovim povodom čitalačke značke je poseban povod 15 godina od obnavljanja čitalačke značke, pogotovo u vremenima kada misle neki da knjiga gubi trku sa drugim medijima, ovo je dokaz da knjiga ne gubi trku, naročito sa mobilnim telefonima. Jutros kad sam pogledao koliko sam ja proveo vremena u nedeljnom izveštaju na mobilnim telefonima, zaprepastio sam se naravno i mnoga deca od najranijih uzrasta to rade. Čitanje je veoma važno, deca. Vi koji čitate to znate, ali nikada nemojte da prestanete da čitate knjige. I kada budete zaposleni, kada pitate nekog mog kolegu da li čita, on kaže ne, ja imam previše posla. Uvijek imate vremena za knjigu. Pre spavanja, subotom, nedeljom, posle domaćih zadataka i veoma važno je, hvala učiteljima, profesorima, nastavnicima, od njih, oni su veoma važni da vas upute da čitate lepe i zanimljive knjige. Kad sam ovo rekao, naravno, bilo bi bez veze da ja ne čitam knjige. Ja u poslednje vreme se trudim da puno čitam knjiga, a reći ću vam ako vas interesuje koju trenutno čitam, ali mene interesuje koju vi trenutno čitate. Nadam se da ćete uživati i tokom letnjeg raspusta koji nas očekuje, u novim i lepim knjigama i u lepom prostoru koji će biti namenjen biblioteci i želim vam da kroz čitanje knjiga mnogo svetova, mnogo avantura proživite i da budete, kao što reče direktorka, bolji ljudi nego što smo mi. Hvala vam.